Ako mi dozvoliš samo da poručim Benji jednu stvar. Danas mi je Benjo presreo dijete. Prvo da vam kažem, ljudi, ja sam založila svoje dijete da bi istjerala pravdu za ono ko je ubio Ramiza. Znači, nisam imala nikakve potrebe zavađati ni sa Keljmendijima, ni sa bilo kim. Uradila sam to zato što sam poštovala Ramiza, bio mi je izvor, poštovo je on mene i stvarno ono, rahmet mu duši, od srca. Benju sam gledala ko svoje dijete. Zaista jesam. Isto, znači, nisam imala razloga da drugačije ne znam, ono, da sam mogla, uzela bi ga sebi kući da bude sa mnom. Ne mogu vam opisati taj osjećaj. To je kad vam je nečiji otac stvarno drag, kad ga poštujete, kad ga volite, onda tako i njegovo dijete doživljavate. Isto, i onda mi danas kažu ljudi kako je on, da li jutros nekad na live-u ili nemam pojma, pričao kako je Zika ubio ovog. Aj pricni da nas ne ugasi, pricni na meč da nas ne ugasi. Except, ja. Sam sačekaj. Ja, sam pričam. I onda je kao jutros, ja pricni, to nisam pričala. A pričala sam. Prični, a šta si pričala? Evo. Sam sačekaj. Ništa. Evo opet. Sačekaj. Evo ga. Znači, Benjo Delalić nije spao. Jutro se pričao kako je, kako mene, da, eto, tako da se izrazim, kako mene guzi fačo, ja vam preporučujem da pripazi šta priča i da povede računa komu mamu guzi. Ja u životu s ovom ženom imam... Samo molim te da završim. Znači, ja se nemam kome pravda. Za mene je Zika Tito. Ima njegova slika, samo i ne postoji niko drugi. A to, Benjo, što si ti uradio, ti si popišao sam sebe. I onda mi presretneš dijete u parku i kažeš... Ja znam da tvoj tata nije ubio mog babu, pa mu kažeš kako fačo, ne znam, njega trača, laže o njemu, ti ba nisi tema razgovora uopšte. Dosad sam te trpila, Benjo, zato što sam ti poštovala oca. Priđeš li mi djetetu, ikad više, dragog mi Boga, zatvorit ću te, ne znat šta te je snašlo. Padne li mi list s ove dunje? Ti ćeš biti kriv, ti ćeš mi odgovarati za to. Ti koji nemaš muda da se osvetiš, pa onda skrećeš temu na Ziku koji je dobio 40 godina. Pa hajde, care, dođi, ubij mene, osveti se na meni. Evo odmah, evo me u kući, dođi večeras. Slobodno me ubij. Ali da lažeš na čovjeka koji je dobio 40 godina, da tako izvlačiš svoju guzicu, a sa šipcima sjediš, koji ti kad ti odeš kažu, joj, jesmo ga izlevatili. Čitav Balkan, čitav svijet, čitava Amerika zna ko ti je ubio babu. Ja sam dijete svoje založila da bi istjerala istinu ko ti je ubio babu. Jel te sramota to što pričaš, čovječe? Jel te stid, jel te Boga straha, imaš tu djecu, bolan, pa pomisli kako je njima. Prošlo ono vrijeme, Benjo, kad ste i meni upadao u kuću ovdje. Prošlo je to. Nemoj to više raditi. Nemoj mi se približavati kućini na 5 metara. Sutra ću te prijaviti policiji. Da znaš, odmah ti najavim. Ne možeš mi više presretati brata koji misli da ti auto u kvaru,
pa ti priđe ko čovjek, kaže šta je bilo, treba li ti pomoć, ti ga s pištoljem dovedeš u moju kuću i moliš da ne piše moje limani. I ja to ispoštujem. Pa mi onda zasretneš me na ulici pa kažeš Mektić je ubio mog babu. Čovječe, ti znaš ko ti je ubio babu, nisi tako blesav ko se predstavljaš. Nego ti nemaš muda da se osvetiš i nemoj. Ne trebaš se svetiti, sve će to doći na svoje. Ali nemoj pričati o Ziki, nemoj ga uzimati u usta. Nemoj mi djetetu prilaz, nemoj mojoj kući prilaz, ne diraj mi familiju jer ja ću poginuti za familiju. Isto djece mi moje. I ti isto, ja sam danas 500 poruka dobila, šta ljudi pričaju. Šta si ti napravio od sebe? Gaši ti oca naziva Kerom. Tako. Ti kažeš, on nije trebao dobiti robiju. Pa i nije, brate, kad ima jadni Ramiz rahmetli takvog sina. Koji sjedi s ubicama svog oca. Meni da ubije neko oca. Znaš koliko bi živio? 5 minuta. Ali ja razumijem tvoju majku. Tvoja majka tebe pokušava zaštititi. Samo ne znam što ti gura Ziku. A ti dobro znaš i kako se je to odvijalo. Ko je učestvovao u tom ubistvu? To su potvrdili Amerikanci, potvrdili Srbijanci. Svi su potkrijepili moje izjave da su od A do Ž tačne. I ti udaraš na Ziku. Sram te bilo, Bolan. To nije mangupski. To nije ljudski. Pogledaj ti, Bolan, ja, pogledaj ti šta se meni... Ej, ja sam svoju djecu založio, Bolan, u ovo sve. Što će meni ovo u životu? I ja sam facio, meni trebalo da se opođam. Ovi ljudi to vide, nema ovdje para, nema ovdje za ove stvari, za ove... To nije normalno, ljudi, Bolan. Ja da ne čet... zamaramo ljude, ovo fakat nije priča. Nije, ja ranem, vidi ovo. Ali meni se danas pokrenulo kad mi je djetetu prišao i djetetu mi počeo ispirat mozak. Bježi, Bolan, to je strahota, strahota. Priđeš li mu, Benjo, priđeš li mom djetetu, zatvorčite čovječe, zatvorčite. Ti misliš da sam ja najtanja karika žena sama s djetetom? Pa da možeš upast u kuću kad hoćeš. Pa hajde, Jarane, dođi. Ja se samo dragog Boga bojim. A ti sve što si rekao, pa ti se popšao sam na sebe. Ne treba ti dalje. Još mom djetetu govoriš da kad ti je moje djete reklo, ja znam ko ti je ubio babu. Dobro, ali ne trebaš, kaže, to pričat. Ma pričat će, Bolan, istina se mora pričat. Ti ako je ne smiješ pričat, to je tvoj problem. Ja smijem. I smije ja moje dijete. I ja smijem kad bi poginuo, evo sad ove, ne večeras, evo sad ove sekunde. To je istina, ljudi, da znam. Ja pričam istinu, evo ja sam dala komade i komade kartona o ubistvu Ramiza Delalića. Snimke, slike, sve živo. Američka služba potvrdila, znači FBI i moj tim istražitelja, koji je potvrdio sve moje informacije koje sam rekla. Ramiz kaže, mater mu sanjala da je Zika ubio Benjo. Mater mu sanjala da je Zika ubio Ramiza. Pa gdje to ima? Ba, znaš šta ja sanjam? Nemojte pričati šta ja sanjam. Samo se kloni mene. Moje isto porodice, ime na djece, Zike i mog djeteta. I mog brata. Jer ja sam previše rizikovao u životu da ja... Ja sam ga trpila iz poštovanja prema Ramizu. Benjo, nema više. Ovo su tako teške riječi pale da ja više... Ja nema šanse da ti halalim i da zaboravim šta se rekao. Dijete mi presretat nećeš. I da završimo s tom temom. Valjda nije terapiju primio. Nije se nabobo, pa glaje, jedno ujutru priča, pa mi presretne dijete, pa kaže, znam ja, nije Zika ubio mog babu. Pa onda mu dijete kaže, znam ja kojih je ubio, ko ti je ubio babu. A nemoj to pričat, kaže, nemoj se zamjerat.
Na moje dijete će pričat ono što je istina, pa taman kad poginu. I ja i on. Ti ako ne smiješ, ne smiješ, to je tvoj problem. Hajde naj... Aj. Ljudi, bolan, ovo su... Mnogo boli me ovo, zato sam Ramza volila, baš me ono, uvrijedio me... Znaš kako je mene uvrijedio? Nikad me niko ovako nije uvrijedio, djece mi moje. Mislim, ja sam to sad prelomio, to je više...